uvek smo mu pomagali, svi mu pomažemo. Nije mi jasno zašto mi ispalio. Nije u redu, znamo da nije u redu, svi mu pomažemo. I Miros... Baterija, gde sada se napunim? Nikakav problem. Izvolite, punjač. Sunce ti poljubim. Zauzeto. Znam. Ništa se ne brini. Odmah ću ovo da rešim. Sad si našao da mi staneš. Gospodine, nema razloga za stres. Izvolite. Gospodine! Gospodine! Izvolite. Budite humani, ali nemojte da se snimate i da to postavljate na društvene mreže. Prijatno i doviđenja. Jesi snimio? Ne, izvini. Pa kako? Matori. Ljudi, ajde, diži se, idemo ponovo. Ajde. Šta je više, šta hoćeš? Šta je? Dao si mi punjač za Android, a meni treba za iPhone. Pa tražio si punjač, dao sam ti punjač, čoveče.